Dobro večer, dobrodošli u još jedno izdanje Podatka plus. Večeras pričamo o dve interesantne teme koje ćemo spojiti u jednu interesantnu temu. To je razvoj Niškog aerodroma i razvoj klinike za stomatologiju. Kakve veze ima Niški aerodrom i klinika za stomatologiju? E pa pokušat ćemo večeras da damo odgovor na to pitanje. Razvoj dentalnog turizma je nešto na što bi Niš negde u budućnosti mogao da računa. Večeras pričamo o tome sa našim i vašim gostima, Aleksandar Mitić, direktor klinike za stomatologiju. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao. Ivanka Stanisavljević, PR-a javnog preduzeća Aerodrom Niš. Dobroveče, vama dobrodošli. Dobroveče. Kako je došlo do saradnje aerodroma i klinike? Pa ja bih evo dao reč dami, ipak džentlmen sam se toliko... Lakše da ženski. Usaglasili smo se vrlo brzo. Do saradnje je došlo vrlo jednostavno. S razvojem avio saobraćaja logično je da dolazi do razvoja turizma jednog kraja neke države, između ostalog i do razvoja dentalnog turizma kao podvrste turizma. Samo inicijativno smo došli, sticajmo okolnosti na ideju da potpišemo protokol o poslovno-tehničkoj saradnji sa studentskom stomatološkom klinikom, baš iz tih razloga da bismo jedni drugima izašli kao podrška prilikom prihvata putnika koji, jednostavno, verujte mi, vrlo često dođu na aerodrom i ne znaju gde je dalje. Znači, da bismo i preusmjerali... Pa mi, između ostalog, preko naših promotivnih aktivnosti možemo uticati i na to da odu i do zubara. Ja bih samo da istaknem da sa razvojem aviosaobraćaja koji je sada evidentan, imamo 9 linija, odnosno 6 vrlo aktualnih koje se trenutno realizuju, a 3 koje su najavljene i u najveću prodaju su aviokarte. Njihovu realizaciju očekujemo od 30. oktobra, znači Niš-Dizeldorf, 31. oktobra Niš-Bratislava i od 1. novembra Niš-Milano. Do sada je realizovana linija Niš-Bazel, Niš-Malme u organizaciji niskotarifne aviokompanije Wizz Air. Onda, pored toga, Niš-Dortmund, Niš-Minhen i Niš-Eindhoven. Koliko ste uspeli turiste da dovedete i da im preporučite kliniku za stomatologiju? Ili će to tek biti u planu? Znate kako, aerodrom ne dovodi turiste, aerodrom ih prihvata, ali ja mogu samo da kažem da naš putnički potencijal čine pre svega ljudi koji žive u inostranstvu, sa privremenim boravkom u inostranstvu, turisti na drugom mestu i na trećem mestu poslovni ljudi. Takođe, za ovu priču su jako interesantni i ljudi sa privremenim boravkom u inostranstvu, jer svaki put kada dođu u svoje krajeve imaju priliku da iskoriste taj period odmora i da zadovolje neke svoje i druge potrebe, između ostalog da stomatološke usluge iskoriste, obzirom da je ta cena ta glavna koja diktira uslove i razloge takvih nekih kretanja. Mi svakog leta radimo tu priču. Znači, kada god dođu naši ljudi u Srbiju, iskoriste priliku zato što su usluge jeftinije, kvaliteta su zadovoljavajućeg onako kako se to radi u Evropi, a ovde to može da se odradi za kratko vreme, po dobroj ceni, po dobrom kvalitetu. Jel imate često slučajeve da kad dođe leto, naši ljudi iz inostranstva pre svega dođu ovde da se srede? Pa to je opšte poznato da naši ljudi dolaze da, između ostalog, vide svoje najbliže i da srede ono što im je neophodno da srede. Znači su to zubi ili neke plastične, manje plastične operacije itd. itd. Ono što ja mogu kao, evo, ispred kuće koju zastupam, klinika za stomatologiju Niš, da kažem, prvo moram da izrazim svoje oduševljenje zbog aerodroma koji je konačno u ovom gradu, našem gradu zaživio i mislim da je to dobro i nešto stvarno lepo što korist mogu da izvuku svi. Ne samo dentalni turizam, jednostavno mi smo nekako postali pravi grad sa ovih 9 linija. I ja njima, evo sad, javno čestitam i svaka čast da će Bog da bude još tih linija. Konačno je nešto, pitam se zašto toga nije bilo ranije, ali ajde sad to da ostavimo, to su neka druga pitanja. Jednostavno, meni je drago što sad Niš ima aerodrom, ne mora za sve da idemo na druge aerodrome, Beograd, Sofija, Skoplje itd. itd. Sad su oni počeli da laze kod nas i to je nešto super. Što se tiče stomatologije, ja kao predstavnik i direktor klinike za stomatologiju mogu sa sigurnošću da potvrdim da je klinika za stomatologiju u potpunosti spremna da prihvati takav jedan vid turizma i mi smo se za to spremali
pa unazad dve godine. Znači, to nije moglo odmah da se izvede. Bili smo dosta hendikepirani nedostatkom. Šta ste radili u te dve godine? U te dve godine smo obezbedili, prvenstveno smo obezbedili uslova. Kada kažem uslova, znači, sredili smo kliniku. Utegli je s polja i iznutra, obezbedili najsavremenije sredstva koja su neophodna za rad sa takvim pacijentima, jer nam je neophodan brzi kvalitetan rad. Što se tiče struke, što se tiče profesora, profesor kadra i lekara koji rade na klinici, apsolutno mogu da garantujem da se radi o skoro možda i najboljim lekarima koji rade ovde i u okolini, koji pokrivaju okolinu. Mislim, klinika za stomatologiju kao regionalni centar pokriva ovaj deo Srbije, tako da mi smo u potpunosti infrastrukturno pripremljeni da prihvatimo i da počnemo da razvijemo taj dentalni turizam koji, priznaćete, bez aerodroma je to, možemo samo da pričamo mrtvo slovo na papiru. Sada imamo 9 linija i mislim da imamo šansu da to iskoristimo. Ja se zahvaljam ljudima koji ozbiljno svoj posao rade na aerodromu, a ja se nadam da ćemo mi da opravdamo to poverenje koje nam... Izgleda da saradnja, a ako se ne varam, u razgovoru za kada smo dogovarali ovu emisiju, imate i trećeg člana ekipe, je li tako? Turističku organizaciju grada Niša. Tako je. Treći član, nazovimo radnog tima koji se bavi dentalnim turizmom, jeste i turistička organizacija grada Niša na čelu sa direktorom Urošem Pavlićem, koji je iz opravdanih razloga večeras izostao. Veza je vrlo jasna. Saobraćaj i turizam su tesno, odnosno međupovezane delatnosti tercijalnog sektora privrede. Jedna bez druge ne funkcionišu, uslovno rečeno. Preduslov za razvoj turizma jeste svakako dobro razvijen saobraćaj, odnosno dobra saobraćajna povezanost, naročito u 21. veku kada je brzina putovanja od presudnog značaja za sve tokove kretanja. Između ostalog, znači mi sad imamo aerodrom koji je razvijen, imamo 9 destinacija, imamo s druge strane turizam, odnosno imamo turistički potencijal ovog kraja Srbije. Ja bih samo da istaknem, molim vas, mi imamo prirodne i antropogene turističke motive kojim ovaj kraj Srbije obiluje. I treba to iskoristiti. Znači, mi trebamo turistu privući promotivnim aktivnostima. To kažete, ko to treba da iskoristi? Čiji je to zadatak? Kako sad da privućemo turistu? Promocijom, gde će zadatak turističke organizacije između ostalog dominirati, znači oni će to odraditi na verovatno najprofesionalniji mogući način. Promocijom treba privući te turiste da dođu u ovaj kraj Srbije, onda ih zadržati baš u Niš, jer to je glavni cilj. Zadržati ih u Niš makar jednu noć, jer to je i turista po definiciji. Turista je lice koje boravi u jednom kraju makar jednu noć. I, između ostalo, koristi usluge smeštaja, hrane i svega ostalog. Kako to ide? Da li će klinika da se nađe na nekom flajeru ili nekom propagandnom materijalu? Kako ste to zamislili? Mi smo, da kažem, pregovorima, već smo završili pri kraju s tim pregovorima, potpisali smo protokol o saradnji. Tako to zove? Tako, protokol o saradnji smo potpisali. I klinika, naravno, mi nemamo mogućnost baš toliko reklamiranja zbog toga što smo mi državna ustanova, međutim, naravno, neki flyer, to smatram da to ništa nije strašno, ovako reklamiranje kroz ove emisije nam stvarno puno znači, vama hvala zbog toga, ali smatram da će to vremenom, sad je potrebno vreme, mi smo pripremljeni, imamo sve, znači svi pacijenti koji dođu kod nas, za razliku od drugih, ja ne kažem drugih ordinacija i tako dalje, ali to je istina. Dobro, svako mora da se bori za svoje mesto, državne ili privatne firme. Ne možemo mi toliki broj pacijenata da sami observiramo, tu je naravno potreban i privatni sektor i to je super. Ali ono što mi nudimo, ne mogu da nude drugi, to je naša prednost, a to je popravka zuba, pravljenje zuba, da izrazimo onako prosto da ljudi ukapiraju, znači, popravka, razne sitne operacije i tako dalje, sve to može da se izvodi i u analgeziji, nešto ispred totalne anestezije, a naravno kod onih koji se više plaše može da ide i opšta anestezija. Naravno, to sve košta, ali ne košta toliko koliko oni ne mogu da plate, košta znatno, znatno manje nego intervencije tog tipa negde na zapadu. A i sve intervencije koje se obavljaju kod nas, te stomatološke intervencije koje su neophodne za taj vid turizma, su neuporedivo jeftinije, a kvalitet je isti. Ne mogu da kažem ni da smo bolji, ali nismo sigurno gori. I šta je tu cilj? Dakle, ne samo naši koji žive u inostranstvu kada dođu, pa mogu da srede protetiku, već da dovedemo i strane turiste. Ako ni zbog čega drugog, zašto da ne dođu samo zbog dentalnog turizma? Naravno, sa osnovnim ciljem zadovoljenja stomatoloških potreba, odnosno intervencija,
ali pritom im ponuditi dodatne sadržaje. Obilazak Niške banje, obilazak Ćele kule, pored turističke organizacije neophodno je da se uključi i turističke agencije, koje takođe mogu biti i tekako dobri organizatori turističkih kretanja. Zapravo to je njihov posao. I ja uporno pričam, glavni cilj je privlačenje inostranih gostiju. Jer to je odličan razlog za ostavljanje novčanih sredstava u našu državu. Jer znate, kada naši turisti odlaze u inostranstvo, oni naš novac odnose tamo. A cilj je da inostrane goste privučemo, da im ponudimo stomatološke usluge. Šta još može da se uveže osim stomatoloških usluga? Večeras nam je to okosnica priče. Ali kad pričamo o tom zdravstvenom turizmu, dakle, šta još možemo da im ponudimo? Možemo da ponudimo, pa imamo mi Nišku banju, pa imamo taj Radon, pa imamo, imamo plastične hirurge koji su fantastični. Pa imamo te naše hirurge na maksilofacijalnoj hirurgiji, to je klinika za stomatologiju, tako, koji rade različite operacije glave i vrata. Mislim, to je što se tiče tih zdravstvenih, ali nije naravno... Što se to zove? Korektivna... Korektivna hirurgija, jer plastično može i korektivna. Mislim, sve to je ono što se u svetu debelo naplaćuje. Naravno, naravno. Da. Meni je žao što se i kod nas ne naplaćuje tako, ali... ali je, ali polako ima prilike sada. I, dobro, da će Bog. Ali kažem da smo mi znatno jeftiniji u svim tim vidovima tog, ajde, to ta korektivna hirurgija ili dentalni turizam. Sve su to, sada se mnogi stvari otvaraju. Znači, kažem, osnovno je bilo da imamo, ja sam to davno pričao, da imamo avion. Ako nemamo avion, mi ne možemo. Bili smo nekako, zatvoreni smo tu, bili jako kažu da smo mi rasadnica puteva. Tačno, ali sada su aerodromi, to nema cenu to što smo mi dobili kao grad. Ja bih samo da napravim jednu paralelu. Zemlje koje su u razvoju imaju podjednako dobar kvalitet usluga stomatoloških ili medicinskih usluga, s obzirom da je tehnologija, tehnika na visokom nivou u čitavom svetu što se razvoja tiče. Ali sa druge strane, baš zbog tih ekonomskih kriza, globalizacije i svega ostalog, nema visoku cenu svojih usluga, jer jednostavno standardi naši su znatno niži. Slična kretanja, obzirom da mi želimo da privučemo inostrane goste baš zbog niskih cena usluga, koje su podjednako kvalitetne kao i sve stomatološke usluge u svim ostalim okružnim zemljama, imamo Amerika, Meksiko. Recimo, u Americi su... Kako ti funkcioniš u svetu? Najnormalnije, znate, oni otputuju u Meksiko, odborave par dana, online ili već nađu svoje modele zakazivanja, zakažu uslugu. Kako dođu do informacije? Koliko je bitan savremen informacije? Od predsudnog je značaj. Pogotovo za ovaj vid turizma je od predsudnog značaj. Kako ćete vi razviti sada to? Već smo u toku i razvoju strategija. Rekla sam da je već turistička organizacija pokrenula neke svoje inicijative. Naravno, svi mi smo na neki način ambasadori i promoteri naših potencijala, pre svega turističkih motiva ovog kraja Srbije. Znate i sami, neki rođak dođe iz inostranstva, vi ga provezete, pokažete mu šta sve imate. Između ostalog, pokažete mu da imamo stomatološku kliniku koja sada i fizički izgleda baš odlično, sa puta, samo onako za oko gledano, a da ne pričamo o svim tim sadržajima koji mogu da ponude. I, naravno, kroz kampanje u koje bi trebalo da se uključe pored turističke organizacije, sve turističke agencije koje ozbiljno žele da se bave outgoing turizmom i incoming, naravno, pre svega. Idemo samo kratko na reklame, prvi blok, a posle toga vidite na ekranima otvoren je naš telefon 415 0703. Ako nešto želite da pitate naše goste, tu smo, EPP. Evo nas ponovo u podatku plus pričamo o razvoju aviosaobraćaja, razvoju dentalnog turizma. Spojili smo te dve teme večeras jer imaju mnogo toga zajedničkog. Pre svega, ako ti turisti koji budu dolazili u Niš budu se odlučili za taj zdravstveni turizam, dentalni turizam je nešto što bi svakako moglo da donese prihode gradu i klinici za stomatologiju. Sami znamo da je negde u belom svetu ta usluga izuzetno skupa, a kod nas... Pa, kaže naš gost, nažalost, daleko jeftinija nego u svetu, a istog kvaliteta. Puno linija sada, rekao smo, Ivanka, trenutno 6, još 3 nam stižu do kraja godine, je li tako? Tako, zvanično najavljene karte su u prodaji, očekamo samo početak realizacije. Znači, 6 linija, već sam istakla, Niš Bazel, ka Malme u Seleti, avioprevoznik je niskotarifna aviokompanija Wizz Air, ka Dortmundu, Minhenu, Milanu, od 1. novembra ka Milanu. Onda imamo Eindhoven, Berlin od 4. septembra,
ne znam šta još nisam pomenula. Kako je interesovanje za ove letove sad? Interesovanje je jako veliko. Popunjenost je na svim letovima, ka svim pomenutim destinacijama preko 90%. Obe aviokompanije koje su avioprevoznici na pomenutim destinacijama, Ryanair i Wizz Air, prema svemu sudeći su očigledno jako zadovoljni, jer obzirom da je popunjenost preko 90%, nekada bude skroz i u fulu, zavisno od sezone, čak imamo maltene i 100% popunjenost. Ali znate šta, pored zadovoljstva aviokompanije, od presudnog značaja je zadovoljstvo svih ljudi i žitelja ovog kraja Srbije. Jer... Jeste očekivali takvu popunjenost kapaciteta? Imali smo prethodnih godina više pokušaja koje nisu uspeli da urade plodom. Jeste očekivali sada ovakvu povratnu reakciju? Znate kako, pre uspostavljanja ovih linija rađene su i te kako ozbiljne studije i analize. I naravno da smo očekivali, potencijala ima, već sam pomenula, naši putnici su pre svega ljudi sa privremenim boravkom u inostranstvu, turisti i poslovni ljudi. Svaka od ovih linija je stručno odabrana, jasno ciljena i u suštini nije bilo razloga da bude i nekih promašaja. Pretpostavljam da se u prethodnom periodu radio možda lošem odabiru destinacija, o visini cene karte. Znači, ne bih sada da ulazim tu neku preterano detaljnu analizu, ali i cena karte je jedan od osnovnih preduslova za razvoj aviosaobraćaja i za putovanja. Jer znate, sada se ljudi kreću turistički, ispadne turista zato što je karta povoljna. Evo, konkretno danas sam pokušavala ja lično za sebe da rezervišem kartu preko Ryanaira za decembar mesec za Milano, i povratna cena karte iznosila 31 euro na današnji dan za sebe. Mislim, povratna? Povratna cena, znači odlazak trećeg u oba smera i povratak šest. Pa znate, mislim, to čovjek samo inicijativno, eto, čisto ode da vidi šta ima tamo u tom Milanu. A naravno ima šta da skokne i vrati se. I vrati se tri noći i vrati se. Zaista je jako dostupna sada cena karte, a naravno cena aviokarte je posledica jako povoljnih cena aerodromskih usluga. Jer znate, naša cena aerodromskih usluga je jako povoljna, iznosi svega 3 eura i sve obuhvatna je. Znači, aerodromsku taksu, handling i landing i sve ukupno 3 eura. Tako da je to jedan od osnovnih razloga zbog kojih aviokompanije dolaze kod nas i jedan od osnovnih razloga zbog kojih su cene i zapravo niske. Cene aviokarata. To se sada isplati ovim strancima. Pa dođu, na primjer, na tako 2-3 dana, uplate i ta 2-3 dana upravo provedu koristeći te prednosti našeg zdravstvenog turizma. Rekli ste malo čas da je klinika spremna, da je puno toga odrađeno. A možemo samo kratko da se podsjetimo šta je sve urađeno u ovih godinu, dve? Pa evo, to je prilike dve godine. Mi smo pokušali, to nam je bio cilj. Mi nismo uopšte znali da će aerodrom da se razvija u ovom pravcu. I mogu vam reći, mi smo zatečeni prijatno i prijatno iznenađeni što to ide tako dobro i tako brzo. Tako brzo dobijamo te nove linije. Mi smo bili nekim razmišljenjama kada smo pričali, evo, ajde, 2-3 linije da ima, pa dobro. Ali ovo 9 linija stvarno je, bilo bi mi krivo da to ne iskoristimo na jedan pravi način, jedan pravi kvalitetan način. Šta je to klinika u zadnje dve godine? Pa od, kako je rekla Ivanka, kad pogledate s polja, to je sad osvetljen jedan prostor koji stvarno ima smisla i da vas nije sramota da pogledate, to je nova, kompletno urađena nova fasada, unutrašnjost je sređena, sad ćemo raditi još na nekim stvarima, ima tu dosta toga da se uradi, ali za razvoj ovako dentalnog turizma praktično imamo nove ordinacije koje su kompletno opremljene, zahvaljujući Telekomu dobili smo laser, zahvaljujući mnogim našim dragim prijateljima, mi smo završili mnoga odeljenja, mnogo odeljenja. Ja mislim da nam je ostalo još jedno odeljenje. Međutim, sve kad se to sagleda... Prijatelje, mislite na donatore? Na donatore, da. Uglavnom smo to radili iz sredstava donacija. Tako da smo u potpunosti sredili. Malo smo utegli i maksilofacijalnu hirurgiju. Ona je kompletno sređena. Sređeni su apartmani. Imamo jednokrevetni, dvokrevetni, trokrevetni apartmane, sobe. Dobro, to je već nešto drugo. Imamo dve operacijone sale na prvom spratu i jednu operacijnu salu dole. A zahvaljujući Ministarstvu zdravlja, evo sad dobili smo i mogućnost da raspišemo konkurs za jednog anestezijologa sada i za jednu nedelju dana ćemo raspisati konkurs za još jednog anestezijologa, tako da će taj deo biti pokriven. Nadam se da će da nam se jave jer su oni u deficitu, ali mi nudimo tu savršene uslove, tako da očekujemo da ti konkursi prođu u najboljem mogućem redu.
kad govorimo o tim salama, što je jako bitno, znači postoje ljudi koji se zaista plaše mnogo, koji imaju patološki strah od stomatologa, nudimo i analgeziju, znači to je jedan vid anestezije, malo pre sam to napomenuo, i naravno nudimo opštu anesteziju pod stručnim okom naših proverenih anestezijologa. Tako da tu uglavnom nema nikakvih problema, te sale su apsolutno opremljene. A kad kažete apartmani, jel to znači da neko ko želi da ima svoj apartman može to da plati? Da. Apartman ima skroz drugi tretman, dobar tretman. Tretman je, rekao sam, imamo jednokrevetni apartman za pacijente koji žele da budu sami, dvokrevetni i trokrevetni, normalno u potpunosti su opremljeni kupatilom, televizijom, internetom i svim onim što zadovoljava jedan takav prostor. Spremni ste za goste koji su spremni? Mi smo spremni, naravno. U priči smo i sa hotelima, i sa Ivankom, i u tim razgovorima vodimo neke razgovore da i hoteli prihvate te pacijente, ako ih bude više, oni obično dolaze u grupama. Tako da smatram da mi moramo malo taj marketing da pojačamo i do nas je. A kako se to radi? Kako to izgleda u svetu? Kako uspete da napravite marketing tako dobar da vas negde neko čuje i vidi? Evo, kažu da Rusi vole da dođu ovde. Dobra usluga je dobar marketing. Mislim, to je prvo. Međutim, svi znamo da bez ozbiljnog pristupa, bez ozbiljnog odlaska na mesta na koje mi smatramo da su najinteresantnija za nas i razvitka se preko tih turističkih agencija, ne možemo puno da napravimo. Sada imamo izuzetnu priliku, agencije su također prepoznane, vidjet ćemo koja će to agencija biti, s kojom ćemo raditi. Sigurno imamo podršku aerodroma, s njima već imamo taj protokol potpisan, sad možemo da to realizujemo kroz neki ugovor kako se mi budemo dogovorili i to jednostavno treba da krene jednim normalnim svojim tokom, tako da očekujem da klinika za stomatologiju narednim godinama koje dolaze samo može da napreduje, jer svi znamo da je taj dentalni turizam podigao i Mađarsku, taj deo Mađarske gde se na Balatonu, gde je započeo taj dentalni turizam, onda Rijeka. Rijeka, takav je položaj. Italijani dolaze u Rijeku. Koliko od nas da dođe? Niko nije mogao da dođe, pošteno. Znači, sada imamo aviosaobraćaj, jeftine karte, izuzetne firme koje voze, izuzetne, ne možemo reći ni ovaj ni ovaj su bolji. Na nama je sada da mi uspostavimo taj neki odnos sa partnerima i da krenemo da radimo. Imamo stručnjake, imamo opremu, imamo avione, imamo sve. Naši lekari imaju licence koje prate sve te evropske standarde, tako da tu se čak i ne postavlja pitanje. Ma ne, pa to, mislim, to se radi sa eminentnim stručnjacima o kojima mogu da kažem samo sve u superlativu. Mislim, to su ozbiljni ljudi, ozbiljni profesori koji rade ozbiljne operacije nego što su... Nego što je dentalni turizam. Mislim, to radi se, ozbiljan posao se radi se i rade ga ozbiljni i ljudi koji su profesionalci u svom poslu. Da se vratimo trećem partneru, dakle, velika je uloga turističke organizacije grada Niša, agencije koja će to da reklamira. Kako izgleda taj plan? Da, taj deo posla je uslovno rečeno prepušten turističkoj organizaciji koja će naći svoj model, ali između ostalog mogu naravno i ja par reći o tome. Turistička organizacija pre svega ciljano odlazi u destinaciju, odnosno odabir selektivno u državu u kojoj mi imamo letove i tamo će promovisati turistički potencijal ovog kraja, a između ostalog i šansu za stomatološku uslugu, odnosno dentalni turizam kao jednu vrstu, odnosno podvrstu turizma. Pored toga, kroz elektronske medije takođe pokazalo se da je promocija vrlo uspešna. Takođe ćemo na taj način delovati kroz dobro opremljene sajtove, dobro ažurirane, kroz stalno elektronski mailing listu, slanje poslovnim partnerima u inostranstvu, turističkim agencijama koje se bave takođe i outgoing i incoming turizmom, razmenom turista obostranom, između ostalog predočit ćemo i ovu moguću šansu. I eto, na trećem mestu, ja kažem, svi smo mi na neki način promoteri, pa ćemo jednostavno, što se kaže, od usta do usta, između ostalog, ispromovisati, jer ja sam uverena da veliki broj i naših sugrađana, da ne pričamo ljudi iz ovog kraja Srbije, koji takođe mogu biti turisti, koji takođe mogu biti korisnici dentalnog turizma u ovom slučaju, nisu informisani o šansama i mogućnostima ove naše klinike. Ne moraju da dođu samo sa strane. Naravno, turista je svakako, jeste, i Srbin može biti turista u našem gradu.
Između ostalog, evo, direktor je pomenuo da stojimo na raspolaganju i da mogu da se uključe i druge privatne klinike koje se bave takođe sličnom vrstom usluge. Naravno, turističke agencije. Otvoreni smo hoteli, jer to je jednaka šansa za razvoj i za dobro poslovanje svih faktora, odnosno svih učesnika u ovoj priči. To je jasno, ali ja svaki put vratim na vašeg trećeg partnera. Neko mora da uveže sve to. Neko mora da stavi na papir. Pa, neko mora da izađe s ponudom i da kaže i hoteli i turizam sa sve prevozom. Dakle, neko mora da sastavi ponudu i da odnese tamo negdje u Beli svet i kaže evo to nudimo. Pa to je uloga turističke organizacije, ali stvarno izuzetnu podršku imamo od gospodina Parlića. Međutim, žao nam je što nije mogao danas da dođe, imao je stvarno neodložne obaveze, ali dobro, mi imamo... Bitno da vi dobro sarađujete. Ne, imamo izuzetnu saradnju i tu nema. To je pravi način da za jedan takav posao, ja ga zovem posao jer jeste posao, i mislim da tu neće biti nikakvih problema. Samo kažem što je, evo, žao mi je što nije ovde danas, eto to. Kako vaše kolege u Evropi zarađuju? Pretpostavljam da nećemo baš cifru da kažemo konkretno, ali koliko dobro može da se zaradi na tom dentalnom turizmu u svijetu? Kažem vam, jedna oblast u Mađarskoj se podigla zahvaljujući tome. Znači oni su imali kompletnu infrastrukturu, imali su Balaton, imali hotele, imali šetnju, imali te različite vidove tog turizma su imali tu. Mi nemamo Balaton, ali zato imamo Staru planinu, zato imamo naše znamenitosti, zato imamo mnogo toga što možemo da prikažemo, a mi nešto to sve nešto radimo nekako stidljivo. Mislim da to nema razloga za to. Mi smo ipak blizu svih tih destinacija. Imamo Kopaonik na 100 km, imamo koliko je Stara planina također. Znači sve je to tu negde na 1-1,5 sat od Niša. I mnogi mogu da dođu da se i dobro provedu. Po meni su u Nišu najbolje jede, najbolje su kafane. Ljudi vole da uživaju, lepa je muzika. Kad god neko dođe sa strane, mi ga lepo provedemo. Jeste, da radimo taj dentalni turizam, da ne mogu mnogo, ali mogu da gledaju, šalim se. Ali sve to može da se uklopi. Ali to je dobro, znači da poprave. Srede se lepo, poprave zube i odu da provere sve to u kafani. Pa jeste. I onda imamo stvarno šta da ponudimo. Nije baš da smo toliko bez ičega. Imamo drugi blok reklama. EPP kratko, pa se ponovo vraćamo u studiju. Razvoj dentalnog turizma i razvoj javnog saobraćaja ruku pod ruku. Večeras tema našeg podatka plus. Naši vaši gosti Aleksandar Mitić, direktor klinike za stomatologiju, Ivanka Stanisavljević, PR javnog preduzeća Aerodrom Niš. Pa videli smo sada kako je krenula ta saradnja, šta je sve u planu. Je li imate neke rokove? Šta sad? Kako će to sad dalje da teče ta saradnja? Ja mislim da ćemo to sad da vidimo sa direktorom turističke organizacije Urošom Parlićem, da ispreciziramo kako će to da ide. To jednostavno ide svojim tokom. To će bez problema da ide u jednom dobrom pravcu. Mislim, mi ćemo završiti mnogo toga. Organizovat ćemo hotel. Organizovani su već ti stručni timovi koji će se baviti tim dentalnim turizmom. Imamo sve, samo je, ja mislim, do nas. Sada da ispoštujemo i da budemo ozbiljni što se toga tiče, možemo da podignemo i maltene i privreda Niša može da ojača kroz taj neki vid tog zdravstvenog turizma. Ne govorimo samo o dentalnom. Lepo je pričati o dentalnom, ali zdravstveni turizam treba da bude okosnica ovog kraja, jer imamo čime da se pohvalimo, imamo te profesori, imamo strašne stručnjake koji mogu to da iznesu. Očigledno je da ste vi svi shvatili dobro šta sve može da donese aerodrom i aviosaobraćaj ovde u Nišu. Pričali smo prošle nedelje sa gradonačelnikom koliko smo vi zaista svesni šta je nama doneo taj aerodrom, šta je doneo taj broj turista, šta je doneo rekordan broj turista. Očekujete do kraja godine da probijete tu cifru, ili tako? Tako je, rekordan broj putnika. Zaključno s avgustom ove godine 50.554 putnika, a ja bih samo da se vratim kroz istoriju aerodroma. Najveći broj putnika smo imali 2006. godine, 35.570 za celu godinu. A sada samo za ovaj period 50.554. Naravno, do kraja godine očekujemo preko 100.000, obzirom da imamo još tri dodatne linije i ove dve koje su se nedavno uspostavile, tako da je ta cifra od 100.000 za poslovanje aerodroma i za čitav ovaj kraj
izuzetno velika s obzirom na prethodne uslove. Prošle godine smo imali rekordnu putnicu, 36.258 putnik je bio u pitanju, odnosno, izvinjavam se, 35.571 putnica je bila u pitanju, a godinu smo završili sa 36.258 putnika ukupno. Tako da i prošla godina... To su rekordne brojke, ili tako? Jesu, to su sve rekordne brojke. Tako da očekujemo da ovu godinu završimo sa 100.000 putnika i nadamo se gostovanju u emisiji gde ćemo zvanično to i da objavimo. Sljedeće godine, naravno, očekivanja su veća. Biće nam zadovoljstvo da objavimo takvu informaciju. Koliko ste zadovoljni, kako je grad sagledao aerodrom, javio saobraćaj, važnost? Iz ugla aerodroma imamo izuzetnu podršku grada Niša i to je ono što je jedan od osnovnih preduslova za ovakav razvoj. Da nije podrške grada, mi ne bismo sigurno uspjeli, jer pre svega kroz strategiju cena, naravno, grad je na neki način podržao. Je li to presudno? Dobra cena, niska cena, povoljna cena, jel? Jeste. Cena je presudan faktor za odlično poslovanje i za razvoj aviosaobraćaja. Hvala gradu na tome. Odabir destinacija također je jedan od jako bitnijih faktora i naravno odabir poslovnih partnera, odnosno na neki način poslovni partneri i aviokompanije su odabrale nas. Dobro, to je lepo. Kad su oni izabrali Niš kao jednu od glavnih destinacija, sad rekli smo sve je na vama, na gradu, na turističkoj organizaciji. Sljedeće godine ja vas pozovem u goste i vi mi kažete šta. Za godinu dana? Ja vam kažem, napravili smo još jednu operacijnu salu, ima da sviše i radimo punom parom. Pa mislim, to je ovo što rade i grad treba da podrži. Ovo treba svi mi koji živimo u ovom gradu da budemo svesni koliko je ovo značajno i koliko... Ja vidim neke komentare, nekad su to neki zluradi. Ja moram to da iskoristim priliku da kažem da prosto ne mogu da verujem da neko može bilo šta da kaže loše u vezi aerodroma. Ja bih samo rekao, dao još više tom aerodromu da se naprave novi terminali, da to bude još naučitije, da to bude jedan ozbiljan regionalni ili kakav god aerodrom, ako može da bude i međunarodni, ono jeste međunarodni sad praktično, ali da ne bude regionalni karakter. Moram da pitam žensko pitanje. Free shop na aerodromu. Free shop, pa naravno. Funkcioniše zvanično 4. septembra, istog dana kada je otvorena linija za Berlin, odnosno i zvanično uspostavljena saradnja sa najvećom evropskom niskotarifnom aviokompanijom Ryanair. Tog dana dva noviteta i free shop i Ryanair. Puno sreće u ovoj saradnji koja vam predstoji, puno sreće u daljem radu. Mi ćemo naravno da ispratimo sve ono što se bude dešavalo. Biće nam zadovoljstvo da objavimo 100.000 putnika. Tu smo da ispratimo, dakle, i te nove linije, tri nove linije nam slede do kraja godine, a na kraju krajeva i ova emisija će se naći na društvenim mrežama, pa ćete moći širom sveta da vidite šta se to sprema u Nišu. Hvala vam još jednom što ste nam bili gosti. Aleksandar Mitić i Ivanka Stanisavljević, gosti Podatka Plus. Pričali smo o razvoju ove saobraćaja i dentalnog turizma. Ja se nadam da će ova priča da zaživi, ima puno interesa i da Niš konačno ponovo stane na noge. Hvala vam što ste nas gledali. tvzonaplus.rs je naš sajt, Twitter nalog, Facebook nalog, YouTube nalog. Tu možete pogledati ovu emisiju ako je niste pratili od početka. Naravno sve ono što smo objavili tokom današnjeg dana i svih prethodnih dana. Ostanite u Zonu Plus. Svako dobro, prijetno.